A srpski automobilista Dušan Borković, uprkos sjajnoj vožnji i osvojenom 8. mestu na trci u Argentini, ostao je bez bodova. Šta se tačno događalo tamo, objasnit će nam lično, jer je ovog jutra naš gost. Dušane, dobro jutro. Ti si praktično juče ujutro došao iz Argentine. Imamo informaciju da imaš temperaturu. Je li to od jet laga ili peče nepravde? Dobro jutro, drugari. Pa i jedno i drugo, ali mislim da sam se više iznervirao tom diskvalifikacijom i izgubljenim bodovima. Stvarno, sjajno sam se borio. Imao sam malo loše kvalifikacije. Ja sam napravio jednu grešku u posljednjoj krivini, tako da sam ispao iz prvih 10 i mogućnosti da startujem među prvima u drugoj trci, ali eto, probijao sam se. U prvoj trci mi je pukla guma, u drugoj trci sam stvarno, bez lažne skromnosti, fantastično vozio. Završio sam sa 14. mesta, završio sam na 8. kao prvi Chevrolet, što je važno, ispred Toma Coronela, Giannia Morbidelija i tako dalje. Međutim, bilo je stvarno dosta borbe. Meni se negde na pola trke, otprilike oko 7. 8. kruga, otpao je spliter sa jedne strane. To je da objasnimo gledalcima šta je spliter. Kači na branika, ide ispod automobila da bi vazduh bolje prolazio i da bi automobil imao bolje prijanjanje u krivinama i uopšte na pravcu. Međutim, mene je to usporavalo i videlo se kako sam počeo da zaostajem. Držao sam priključak za Norbertom Miheljicom i Sebastianom Loebom koji su bili ispred mene. Međutim, kako sam se borio sa Megdijem Benanijem, Marokancem, tako mi je otpao taj spliter i počeo sam da zaostajem, ali sam uspeo da zadržim to 8. mesto. Međutim, da pojasnimo gledalcima, slično se desilo i u Mađarskoj na Hungaroringu u maju. I to se desi od udarca dok traje trka. Da li je moguće da to FIA sankcioniše jer oni zapravo provere tvoju visinu i kažu ok, ovaj auto je sad niži od ovih ostalih automobila. Da li je moguće da to zapravo povlači kaznu i da te košta bodova? To stvarno ne bi smelo. Normalno je diskvalifikacija ako se nigde ne vidi udar. Međutim, ovdje se neke čudne stvari dešavaju. Glavni na trkama je jedan taj FIA čovjek koji to kontroliše. Međutim, sad tu ima mnogo sudija koji su stali više nego ustavno, njega moraju da slušaju. Međutim, uložena je sada žalba. Prošli put nismo uložili žalbu, sad smo uložili. Sada će to ići na neke više strukture u FIA i automobil je u kontejneru otišao bukvalno sam mimo svih automobila, zapečaćen totalno, da se opet sve to proverava. Sad ja tačno ne znam, ja imam utisak da je to nešto čak i protiv Camposa. Jednostavno neću sada tu neke lažne teorije zavere da iznosim. Dobro, vidit ćemo šta će da bude rezultat. Ali da postoji nešto sumnjivo, postoji nešto sumnjivo. Nešto sigurno, jer automobil je evidentan je udarac i evidentan je taj glavni fiksator kako se sad oni kažu da to možda, pošto oni hoće da to sve stalno bude novo i najskuplje, taj spliter košta do 10.000 eura. Tako da možda zbog toga da bi se menjali delovi. Da bi se menjali više, da, pa da oni hoće da kažu da je... Plus i ne znam što taj spliter u stvari ako ga nema tebe usporava, a ne dobijaš... Ne, spliter je bio, samo što je... Da, ali nije ti donao prednost. Na početku je trke bilo sve fantastično. Međutim, od pola trke kako sam se udarao, tako je spliter malo pao. Ok, idemo dalje. Ti si trenutno na 14. poziciji u šampionatu i pred tobom su još 4 događaja, odnosno 8 trka. Od toga se 2 održavaju u Kini, Šangaj i Peking. To je u oktobru, je li tako? Tako je, sljedeća trka je Peking. Međutim, ja sam stvarno više ne znam ni šta da očekujem. Na početku sezone meni je bio cilj da uopšte vozim, da budem u tih prvih 20 vozača, to je 17 u najjačoj klasi i da ako mogu da uđem nekad u prvih 10. Međutim, stvarno sam pokazao fantastične performanse na početku sezone i kako je sezona odmicala, vidio sam da mogu da budem stalno u prvih 10. Ali eto, imao sam dosta diskvalifikacija, dosta izgubljenih bodova zbog raznih odustajanja. Malo ima tu, zameram i timu, tako da ne moje lično mišljenje, nego mišljenje svih tamo koji prate da zaslužujem stvarno da budem u prvih 7-8 vozača. Dobro, prva sezona za učenje, nastavljamo dalje, imaš našu podršku u svakom slučaju. Tako je, sad naredni trka, očekujem da naučim pre svega staze, još malo u automobilu, da više testiram nego što ću da vozim trke, da probamo što više različitih setupova i da ne razmišljamo toliko o rezultatu, a naučio sam dosta toga ove godine, pa sljedeće godine da postignemo što bolje rezultate. A mi se nadamo da će se to rešiti naravno u tvoju korist. Pratit ćemo i dalje šta radiš i kako voziš. Hvala ti, bio si nam sjajno pojačanje ili bolje kažem povišenje u studiju. Hvala.